Vreme velikih promjena i svetske ekonomske krize. Neminovno, sve veći broj ljudi prinuđen je da brine o elementarnoj egzistenciji i samim tim živi u neprestanom strahu i neizvesnosti. Život je oduvek bio i biće klizav teren neprestane borbe i traganja, od pukog preživljavanja do najuzvišenijih stvari. I upravo kada nam se učini da smo sve izgubili, dotakli smo polaznu tačku u nama samima. Kreativnost koja nas u svakom smislu te reči oslobađa, osvešćuje i leči. Ja bih htjela da nešto kažem što sam naučila boraveći u Americi, što sam duboko shvatila zato što sam tamo bila dovoljno dugo da prođem kroz dve njihove recesije koje su ciklične i gde ljudi masovno ostaju bez posla. Ovo što se sad desilo jeste jedna od najtežih kriza, ali verujte, ni one nisu bile lake. Znam da ljudi koji tako ostanu bez posla ispoljavaju jednu drugu vrstu kreativnosti koja u stvari vodi u preduzetništvo. To oni kažu entrepreneur stil. To znači da jedna snaga da se ljudi otisnu da iskoriste svoju kreativnost i da se otisnu, znači da samostalno nešto rade i naravno obezbeđuju sebi život. To upravo i govori o tezi da svi mi posjedujemo seme kreativnosti bez obzira kako se ona manifestuje. Jeste, jeste, apsolutno. Za taj entreprenerski stil poslovanja, koji kod nas nije bio toliko primenjivan zato što smo mi imali stalne poslove, svi su radili od penzije do penzije, imali za garantovanu. Mi to nismo imali i to su retki ljudi ulazili u to zato što je za to potrebna velika hrabrost. Međutim, može da se desi da vas na to natera i velika nužda, znate, velika potreba. Ako vi još u punoj snazi ostanete bez nekog sigurnog posla, ako imate tu kreativnost u sebi, koja, kažem, ne mora da bude ni slikarstvo, ni skulptura, ni cveće, ni bilo šta, vi ćete tu kreativnost moći da iskoristite, da se otisnete u nešto što vas je zanimalo, što će vas osamostaliti i u takvom jednom poslu može da se desi da budete daleko srećniji nego u onoj situaciji u kojoj ste prethodno bili. Koliko je važno da čovek kada se nađe u takvoj situaciji pomogne sebi kreativnošću da prevaziđe svakodnevicu? Pa onog momenta kad se nađe u takvoj situaciji svakako ne bi trebalo da se padne u očajanje zato što nikad se ne zna zašto je to dobro. To može da bude baš onaj svetlosni zrak koji će vas usmeriti ka nečemu što može da bude mnogo bolje nego ono u čemu ste do tada bili. Svaka kriza je u stvari individualna. Vi u takvim situacijama imate ljude koji su očajni. I to su očajni zato što, na primjer, oni imaju 5 miliona dolara ušteđevine, a njihovi prijatelji imaju 20. Što znači, očaj je individualan, on ne zavisi od dobrostanja i od krize jedne zemlje. Kreativnost je svakako terapija. To znači je apsolutno lekovita kategorija. Da se okrenete sebi, da počnete da slušate svoje unutrašnje glasove, da se okrenete najbližima oko sebe i da u sebi pronađete talente koje ste, kažem, godinama zanemarivali. Ali zato bih ja išla na to da se poveže u stvari ta kreativnost ka lepom, da se poveže sa tom kreativnosti za preduzimaštvo. Znači, kreativnost se odnosi na sve, počeo od slika, počeo od nakita, počeo od pravljanja kolača, gajanja pečuraka, gajanja pilića. Znači, treba povezati tu kreativnost koju imate ka lepom, koja vam je automatski terapijska sa jednom kreativnošću, znači da se otisnete, da uzmete svoj život u svoje ruke, skočite u duboku vodu i naokrećite se za sobom. Hvala.